šefe, kratko komentar meča. Pa pre svega zaslužena pobeda, čestitke momcima na, rekao bih, onako ubitačnom startu utakmice, gde smo prvih 10 minuta rešili kompletno sve, i ne samo čestitke za tih 10 minuta, nego čestitke za ovih 8 dana u uvodu prvenstva, 3 utakmice, rekao bih, na način kako smo se ponašali i u većem delu te 3 utakmice, tu spajam Inđiju i Vojvodinu i danas Rad, u većem delu kako smo izgledali na terenu. Posle 3-0 na početku utakmice osetio sam neku i moralnu obavezu i da dam svim momcima i ovim mlađim klincima da dam šansu. Videli ste već na poluvremenu i tokom drugog poluvremena smo puštali u hodu jednog po jednog klinca. Istovremeno da odmorimo neke igrače, neke starije, neke koji su imali dugu pauzu. Idemo dalje, ne sme ovo da nas zavara, moramo da nastavimo u ovakvom ritmu. Bio bi veoma kratak za večeras i istovremeno fudbalskom klubu Rad bi poželeo puno uspeha u nastavku prvenstva. Nama je sad veoma važno posle ove 3 utakmice da se dobro odmorimo i da što spremniji dočekamo u subotu. Skraćena nam je radna nedelja, mikrociklus, utakmicu protiv Zlatibora. Nadamo se da ćemo biti u boljoj kadrovskoj situaciji, jer smo imali dosta problema, nismo kukali, nismo obaveštavali. Međutim, mislim da već od sutra ulazimo u bolji period i u jedan onako rašireniji spisak kandidata koji u svakom momentu mogu da budu na terenu. Hvala. Čućemo i komentar gostujućeg trenera. Izvolite. Pa nažalost, opet nam se ponovila situacija iz prethodne utakmice da primimo gol u drugom minutu. Neobjašnjivo, uprkos tome što smo analizirali prethodnu utakmicu, što smo stručni štab je probao da pripremi igrače da uđe agresivnije, da uđe koncentrisanije. Opet nam se dese neshvatljive stvari, da primimo prvi gol u drugom minutu i posle toga još dva, ja mislim, u prvih 11 minuta. Možemo to možda da pripišemo i na iskustvu naše mlade ekipe, ali opet i moramo da budemo objektivni i da kažemo da neki od njih trenutno nemaju kvalitet za Superligu. Nažalost, naša kadrovska situacija je trenutno takva. Ako je nešto pozitivno iz ove utakmice možemo da izvučemo, to je što smo sačuvali čast i obraz u drugom poluvremenu. Možete kaže da to nije izgledalo loše, mnogo bolje nego prvo poluvreme. Nažalost, opet imamo problem sa realizacijom, nismo uspeli da postignemo gol. Ništa, ne preostavljam ništa drugo nego da nastavimo vredno da radimo. Nadam se da ćemo se pojačati u narednom periodu i nema nam druge, samo da radimo i da se iskupimo već sledeću utakmicu. Hvala puno. Hvala vama.